Kako je Radovane? Rodio mi se sin. Nisi baš raspoložen. Što mi bre ubiste Daču? Koga je ubio? I ne samo njega. Svakog dana ubijete po nekoga. Mučki, iza leđa. A ovamo pregovarate s nama kao saveznici. Mišo, ne razumem te. Deteta mi je onog što se rodilo. Ne razumeš? Pazi samo da ne bude kasno kad budeš razumeo.